mnogi ne znaju, ali je interesantno da će Isuzu to brz. On trčao, ja mislim, oko 11 sekundi na 100 metara. Iako to nije poznato, to sam ja kao mlađi s njim razgovarao. Inače, u 5-6 metara je, to je izvaredno, kao i Moca Vukotić, izvaredan ove eksplozivnosti ima. Moce, njegov prvi gol van 16 metara je bio gol u Zagrebu protiv Dinama. On je uvek ulazio ovaj, iz driblinga ulazio u 16 metara, ili je gol ili je penal. Pa kad igramo pozadi, ja sam uvek pokušavao odnosno da njemu dam loptu, da bi se malo odmorili, kod njega je lopta bila kao u sefu. Ili je faul da ne može da izgubi. Sloboda, Partizan, 3-0. E, šta se desilo u Tuzli? A ništa. 3-0, to je bilo zaista, nikako nismo odigrali, ne znam zašto. Ja se sjećam da smo bili umoran, bili smo nešto umorni, ne znam iz kojih razloga, ali se desilo. A znači tamo Mula Hasanović, Hukić, Šećerbegović, Nersad Kovačević, to je bila jedna ekipa, izuzetno dobra, pogotovo u kući kad su igrali. Bili su nepobedivi kući.